Remci, ej, jer svetli? Ajde priča sad. Danas je, ti priča, nalazimo se tukli, bla. Čekaj bre, prvo datum, danas smo učili izveštaj iz srpskog, najti mene učiti. Danas 24. april 1992. godine, petak, koncert u gimnaziji. Ovo inače dvorište gimnazije, ne znam da li prepoznajete. Grupe subotiške, najveći šljam. Ček da zoomiram roba da je bunja čemu ćemo raditi. Ovdje imate pojačalo 2 puta 1000. Valje. Vidite binu, neko sranje. Ja pokažem kako će izgledati. Ne, nikom ne bude. Nisi neko bar popne, da nisam izgledao. Čekaj, idemo da demonstriramo. Dobro, gasi čoveče, dosta je jedno karto. Čekaj. Da prikažemo zvučnike koji će biti super kvalitetni danas. Ajde ono kao, znaš, Subotica, no. Dobar dan. A ja te vodim. Ti vodiš kameru, idemo nazad da pokažemo pojačalo. Dobro. Molim vas sa mnom. Nemojte nas sad dirati, ne vidite da snimamo. Sa mnom. Stani. Pozdrav. Thank you people. Danas se nalazimo u gimnaziji i radit ćemo koncert sa ostalim subotičkim bendovima, najboljim bendovima koji su uopće spojeni danas ovdje. Mislim, red je bilo da se uradi nešto tako. Kao što vidite, zvučenje je prvoklasno. To je stilu su, evo je zekar. Svako proizvijete pre nas. Ako se nešto predstaviti, Radi sam. ima možda neko ovdje marke. Hvala.